Ona je najvatrenije fanove čvrstog zvuka, nije omela ni kiša koja je sinoć počela da pada pre uskršnjeg rock maratona. Kao deo demo uskršnjeg maratona, najpre su nastupile grupe Mare Marini i Kluz, da bi glavni bend prve večeri bio beogradski bend Kanda Kođa i Nebojša. Ja mislim da je ovo dobra prilika da naši mladi, naši sugrađani, svi oni koji vole rock'n'roll i koji će doći večeras u baštu kulturnog centra, čuju Kandu Kođu i Nebojšu, s obzirom da oni nisu odavno dolazili u Šabac, a oni će večeras predstaviti svoj album novi Volja za noć, tako da nadam se da će biti svima dobro. Vođa benda Kanda Kođa i Nebojša, Oliver Nektarijević, kaže da se raduje svakoj svirci u Šapcu, ali da je kiša u nekoj meri pokvarila sinoćni nastup. Oni su sinoć promovisali novi album. S tim što je deo ovog živog albuma, nećemo predstaviti baš verno, pošto je prva polovina živog albuma akustična. Akustično osvirena, kad smo radili akustično električne svirke, i dalje radimo, nego večeras ćemo samo električno sviramo, tako da i bit će nam zadovoljstvo da sviramo sa još ovim dobrim bendovima ovde, tako da nadamo se da će bude dobro. Eto, jedino je sve pokvarilo, ja se nadam ne onako potpuno, kiša. Druge večeri uskršnjeg rock maratona nastupit će grupe Bazi Sprž u okviru demo uskršnjeg maratona, a u 22 sata i 30 minuta nastupa Nikola Vranjković, nekadašnja ključna autorska ličnost beogradskog benda Blockout.